Bivši zadrugar Lazar Jeremić iznadio je svoje pratioce na društvenim mrežama kada je objavio fotografiju iz bolnice. Lazar je obavestio sve da ide na operaciju, ali nije otkrio o kojoj operaciji je reč. Uskoro krećem u operacijnu salu, hvala vam ljudi na svemu. Nažalost, posete su zabranjene, rekao je Lazar. Verujemo da će Lazar biti dobro i da će se saznati zbog čega je završio u operacijnoj sali.